Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o strahu. To mi se zapravo nametnulo kao tema na razmišljanje, znači kad sam razmišljala o emocijama, o emotivnoj zrelosti i o ljubavi. I nekako već se neko vrijeme spremam, jel? Snimiti ovaj video i nikako mi se nije otvorilo to vrijeme, valjda je to isto priroda svih ovih promišljanja i uvida i valjda se sve to posloži na jedan čudnovat, jel, način, ali nema veze, za sve, za svako vrijeme je pravo, tako da hvala vam da ste tu, svakako slušajte reklame do kraja, hvala vam što me podržavate, hvala vam ako me pratite na platformi Patreon, hvala vam za svu podršku, za donacije, super zahvale, hvala vam svima koji radite sa mnom, za jesen pripremam znači neke nove programe, tako da čitajte opise videa, to je možda najpouzdanije. Idemo mi na našu temu strah. Zapravo, kako sam razmišljala, znači i o toj emotivnoj zrelosti, nezrelosti, jako puno se dotičemo problematike zla. Zapravo, mi kad govorimo o klaster bio, mi govorimo o zlu, jel? Tako da upravo stoga, znači kada odemo malo šire u razmišljanje i odemo na neku višu razinu, postane vrlo jasno da sama da klaster B je spektar, međutim zajednički nazivnik ishodište tu je zlo. Tako da razumijevanjem zla, ma koliko to možda zvučalo ironično, znači na koji način mi možemo razumjeti zlo, to je isto možda jedno pitanje. Razumijevanjem zla mi mnogo bolje razumijemo, jel, klaster B, odnosno mnogo bolji uvid u njega imamo. Međutim, mi ne možemo govoriti o zlu, a da ne govorimo o dobru, jer zlo je znači taj neki negativ, znači ta neka mračna strana. A mi ako govorimo o dobru, mi zapravo govorimo o ljubavi, mi govorimo o životu. Osobno, ja uistinu držim da su sve to sinonimi, jel? I mislim da je stvarno suština je život, međutim život je ljubav, jel? A ljubav je priroda. Jel, govorili smo u priči o zlu, znači ljubav je najčistiji oblik savjesti. Međutim, savjest je svijest o povezanosti svega živog. Tako da, koji god izraz, koji god pojam vama najbolje rezonira, da pače koristite ga, jer sve je to jedno. Jel? Znači, bilo da kažemo život, ljubav, Bog, božanstvo, priroda, ali sve je to jedno i sve je u funkciji života. Znači, i ljubav je u funkciji života ili je život u funkciji ljubavi. Znači, neodvojivo je jedno od drugoga. E sad, što je suprotnost ljubavi? To me jako često pitate. I onda, znate, postojalo je ono naivno razmišljanje, suprotnost ljubavi je mržnja. Nije. Mržnja je osjećaj koja u sebi ima jako veliki naboj. Mržnja je iznimno intenzivna, mržnja je jako aktivna, koja može zauzeti svoj pasivni oblik prijezir. Znači, koji ne traži nikakvu energiju, jel? Međutim, sve to nije suprotnost ljubavi. Barem način na koji ja vidim ljubav. Nije ni ravnodušje. Znate, ono, kao ravnodušna sam, znači nije mi uopće stalo. To isto nije suprotnost ljubavi. Suprotnost ljubavi je strah. I došli smo, jel, na temu, jel? Strah. Zašto strah? Znači, ta misao mi je došla, na koji način? Znači, vi kad razmišljate o strahu, znači, ta misao mi je došla, ja sam
Ovo će zvuči, ne, kako god zvučalo. Ja sam dugo vremena se reci, ja sam se dugo vremena plašila mora, jel, ma kako to zvuči. Dugo vremena sam se plašila, ali ne mora, nego svega živog u tom moru. Mislim da to mogu zahvaliti mislim, onim filmovima Ralje i ostalo i mislim da se cijela moja generacija nekako plašila dugo vremena, znači dugo vremena smo se mi plašili morskih pasa. Hvala Hollywood. I šta učini taj strah? Taj strah učini da mi niti ne upoznamo, znači ono, ne znam, ono, bojiš se velike vode, bojiš se otići malo duboko, jel? Ma kako dobro plivaš, jel? Međutim, šta sam shvatila? Vremenom mi upoznajemo to nešto čega se bojimo, znači mi se izložimo tom strahu, jel? Znači vremenom, znači provodiš neko vrijeme u tom moru i slično i onda ga upoznaješ. I šta je čarolija života? Mi kada upoznajemo ono što ne znamo, pazite, mi se bojimo onoga što ne znamo. Mi kada ono što ne znamo počnemo upoznavati, to nešto nama postaje bliže. Što bolje mi nešto upoznajemo, mi smo bliži tomu nečemu i što smo bliži tomu nečemu, taj strah nestaje. I mi kada nešto, odnosno nekoga, nešto živo, neki entitet, mi kada to nešto upoznamo, mi ne možemo to nešto ne zavoljeti, jer to je priroda života. I tu govorimo o 96%, pričali smo o zlu, o 4% i slično, znači da ne idemo u te detalje. Ali suština je, mi kada nešto upoznamo, mi to nešto ne možemo ne voljeti. Ako nešto ne znamo, mi se tog bojimo. Što znači, logika nameće, suprotnost ljubavi je strah. Ako mi nešto ne volimo, pazite, ne voljeti nešto ne znači ne biti naklonjen. Šta time hoću reći? Mi možemo, znači, altruist je čovjek koji voli ljude. Altruist ne voli svaku osobu ponaosob, niti voli svaku osobu jednako. Neke osobe nam nisu drage, jer nam jednostavno nisu drage, ne odgovara nam njihov temperament, imamo drukčiji pristup životu i slično. Međutim, mi volimo ono humano u tim ljudima. Znači, u tom smislu mi volimo sve živo. Kad sam to rekla, ako mi nešto ili nekoga ne volimo, to znači da mi to nešto, to nekoga, tu neku grupu ne poznajemo dovoljno. Odnosno, mi ako nekoga ili nešto ne poznajemo dovoljno, to znači da nismo dali dovoljno vremena upoznati to nešto ili nekoga. Jer kada mi nešto ili nekoga upoznamo, mi ne možemo ne voljeti. To dalje implicira da je strah zapravo osnova svega nekako lošega. Ksenofobija. Pazite, to su sve fobije. Razmislite malo o tome. Znači, zašto mi ne volimo neku grupu? Možda ju samo ne poznajemo dovoljno, pa je se zapravo čak na određeni način mi njih plašimo. Šta time hoću reći? Dajte vrijeme i upoznajte bližnjeg svog. Možda se iznenadite kada spoznate koliko je dobra u drugima, koliko je dobra u svijetu, koliko je dobra u prirodi. Dobra koje nismo vidjeli zato što nismo upoznali, zato što nismo dali vremena. Znači,
Probajte se ne plašiti. I sad pazite, kako se borimo protiv straha? Ne tako što ćemo ga tjerati. Ako se nečeg plašim, ja se plašim. Ali ako možda dodam ljubavi, možda se taj strah smanji. Tako da imajte to na umu. I sjetite se, pomislite na ljubav. Svaki put kada osjetite strah, pomislite na ljubav. Tako da, evo, to je neko razmišljanje, da pače iskomentirajte, podijelite svoje mišljenje, dopunite. Išla sam skroz slobodnim stilom, znači tema je takva da ne možemo nego slobodnim stilom. Da pače, hvala vam što me nadahnjujete i hvala vam što me potičete na razmišljanje. Hvala vam što ste tu, hvala vam na komentarima, hvala vam za svu podršku, hvala vam za donacije, super zahvale. Čitajte opise videa, hvala vam što radite sa mnom, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!